dešava jednom u 700.000 slučajeva da se rode dva para blizanca za 5 godina. Yes. Vi ste imali tu sreću, hvala Bogu, i imate 4 zdrava dečaka. Ajde da počnemo od početka. Kako je bilo kada ste prvi put saznali da ste blizanci? U prvoj trudnoći, jel da? Po šok. Ja sam bila šokirana jer iskreno nikad ni dok sam bila mala nisam ja zamišljala da bih, nisam ni imala želju, ja sad srećem puno žena koje govore ja bih volela da imam blizance, meni to nikad nije palo na pamet. Jer nisam ja u blizini ni znala mnogo slučajeva blizanačke trudnoće, ali presrećni smo bili naravno jer mi smo 15 godina zajedno sa Milošem. A pošto smo se školovali pa onda našli posao pa stupili u brak, nekada. Onda tek nakon možda koliko 11 godina zabavljanja smo dobili 2 dečaka i evo sad posle 4 godina ponovo još 2. I onda cela ta trudnoća prva kakva je bila? Pa do 7. meseca je bilo dobro da kažem, a onda od 7. meseca su počeli otoci da se javljaju visokrvni pritisak, anemija. I to je izazvalo i prevremeni porođaj u 35. nedelji. Tad smo malo duže bili u bolnici. Ja sam bila tada onako zdravstveno loša, ali deca su bila super. Pa sam ih videla tek posle 7 dana, ja ih nisam bila u stanju da budem sa njima. Bili smo još par dana u bolnici i došli smo u kući, tako da super je. Sa koliko su rođeni prvi blizanci? Viktor je bio 2680, a Pavle 2550. Da. I onda se dešava šta? Da li ste vi posle toga ikada poželjeli novu trudnoću? Pa ne, zato što sam iskreno imala traume sa prvog porođaja i mislila sam da je to. Završeno je i nećemo više da. Dosta su nam 2 i nismo iskreno planirali. I onda odlučite da imate devojčicu, pretpostavljam. Pa da, Miloš kao on bi želeo da ima devojčicu, kajde probat ćemo pa vidjet ćemo. I onda je bilo, na prvom ultrazvuku kad sam otišla bio je jedan plod. I onda sam ja došla kući i onda kaže Milošu jedan plod je, da je on kao dobro, je sigurno kaže devojčica. I onda na narednom ultrazvuku 2 ploda. I ja sam odmah znala da su nekako dečaci. Bio mi je taj osjećaj pošto su oni bili prvi i sad nekako opet. Da. I kakav je osjećaj bio, šta si prvo pomislila kad su ti rekli da su blizanci ponovo? Pa, ne znam, ja nisam imala problema sa čuvanjem prvih blizanaca, nekako uigrala sam se, bilo je teško, naravno nije kao jedno dete, u početku ne znam niko je kad jeo, upisujem u svesci, budim se na pola sata, proveravam, naporno je bilo, ali ne znam, onako presrećni smo bili, ja smatram da je ovo nevjerovatan blagoslov. Budući da znam puno žena i muškaraca koji se trude i muče i pokušavaju godinama, smatram da je stvarno preveliki blagoslov. Od koga sve imate pomoć? Ko vam pomože u odgajanju dece? Pa iskreno tu samo smo ja i suprug. I moja mama kad je pozovemo, naravno tu je da pomogne, ali sami živimo, sami smo. Da li starije deci idu u vrtić? Idu u vrtić, upisani su u vrtić u Bogomarovu, u Brdmilovcu. Tako da sad će, nisu išli dok ovih par meseca, možda zadnje 2 meseca nisu, ali sad će ići jer mora da idu, nemoguće. Sad znamo za onaj zakon da do 4. deteta sledi novčana pomoć države, koliko sam u toku. Jest. Kako je situacija kod vas, imate li možda neke privilegije, pošto su ipak 2 para blizanaca u pitanju ili je sve... Pa ja nisam upoznata sa nikakvim privilegijama, mislim ne znam, znam ono za 3. dete što je novina i 4. i to je odlično. Zaista je odlično, a inače nešto drugo ne znam da postoji. Mislim za vrtić da postoji nešto besplatan vrtić za 3. i 4. ali to isto nisam još uvek. Ali još uvijek i rano. I rano je, to će kad bude trebalo. Da, čime se inače vi bavite, suprug, tim? Ja sam diplomirani ekonomista, suprug je oficir, on je završio vojnu akademiju. On radi u Nišu 63. Padobransko, ja sam zaposlena u Statovac Komerc kao menadžer nabavke. Da li planiraš da se vratiš na posao i da li izvodljivo sam? Pa ja iskreno ne znam, mislim ja sam zadovoljna i poslom, ali obzirom da to zahteva veliko radno angažovanje, često i ostajanje prekovremeno. Sa njima sam imala problem kad su bili samo dva deteta, a sad sa 4 zaista ne znam. Mislim, ne znam koliko će biti izvodljivo. Što se mene tiče, ja bih, ali iskreno neki posao koji zahteva manje radnog angažovanja u smislu pritiska, stresa, jer nije to neki rutinski posao da se ovdje se završi, već ima mnogo, mnogo obaveza i odgovornosti. I sad me zanima, da li veruješ u to da ćeš naći na poslodavca koji će imati razumevanje? Pa nije, iskreno mislim da ne. Kakva je situacija po tebi sa poslodavcima i porodiljama?
Ja sam, što se tiče konkretno firme u kojoj sam radila, ja sam iskreno bila zadovoljna. Ja sam i produžavala porodiljsko bolovanje još godinu dana za prve bliznice, nikakav problem nisam imala. Ništa što se tiče plaćanja, niti nakon povratka na radno mesto, zaista nisam unazađena, nisam primetila nikakve diskriminacije, nešto, zaista su bili sasvim korektni, odlično. Da li imaš možda neku poruku za majke koje se plaše kako da odgaju jedno ili dvoje dece, ti kao majka četvoro njih, da li imaš neku poruku kako da kroz život bude lakše i odgajanje, odrastanje? Pa ne znam, ja znate kako... Ja mislim da treba naravno u životu planirati stvari, ali mislim da se ljudi najviše snađu kad im se desi neka situacija koja je sad neizbežna i da u tim, kad su problemi i kad su stresuju, da se ljudi najbolje snađu. Tako da mislim da svako ko ima želju treba naravno da ima dece. Naravno, u skladu sa mogućnostima nisam za to ni da se deca rode pa da nemaju osnovne stvari za egzistenciju, ali ne znam, ja sam presrećna, mislim da možemo mi to da... Mislim, moramo, nema šta može. Možda da li su vam se javljali ljudi da vas pitaju da li vam treba neka vrsta pomoći? Jeste, moram da kažem da gradonačelnik putem moje drugarice koja je zaposlena u opštini se obratio i rekao da ako nam bude nešto trebalo, da on želi da nam nešto kupi, šta god nam potrebno od opreme ili nešto tome slično, da samo kažemo, da javimo kad budemo izašli iz bolnice. Tako da ja sam se čula sa njom, rekla mi je da će nas posetiti kroz par dana. I dobit ćemo nešto od gradonačelnika, hvala puno. Da. Nama svakako bilo šta znači, tako da, budući da smo imali dva deteta, mi smo neki deo opreme koju smo za njih koristili i prodali, jer nismo mislili da ćemo ponovo imati blizance. Ali eto, to je možda savjet za sve majke da ipak čuvaju sve od svoje. Da, pa ve, okolica smo prodali, to je tako stvari. Jedino nismo krevece jer oni su do skora spavali tu. I onda njih nismo. A kako imali ste duple kolica? Dupla kolica, dva kreveca, dva autosedišta. I sve ste to prodali, sve smo prodali. Sve od početka, da. Kako se ponašali prema tebi u bolnici? E to sam htjela ja da kažem, samo ne znam da li bih imala priliku da me neko pita, pošto u zadnje vreme vidim da se podiže, da je aktualna tema o akušerskom nasilju u porodilištima i uopšte u bolnici. Ja iskreno moram da kažem da sam ja oduševljena ophođenjem, konkretno prema meni, prema mojoj deci, i sa doktorom Srđanom dok je vodio trudnoću, moram da kažem i doktor Miloš Valčić isto, oni su zajedno odradili sekciju. Što se tiče babica, pedijatrijskih sestara, one su maksimalno pažnju pružale deci, zaista nikak. Što se tiče i mene, ja sam imala trenutke kada sam padala dok ih gledam u inkubatoru, kako bukvalno jedva dišu, svakog trenutka su bile tu. Znači, zaista nemam. I bilo kakvu pomoć i oko dohrane, hranjenja. Oni jedu pa se zagrcnu, ja se uplašim jer mnogo su mali odnosno na drugu decu. Stvarno, zaista sam prezadovoljna. Nisam to očekivala. To je zaista onda za svaku pohvalu. Nisam to očekivala. I sa sestrama i babicama, i inače ginekologija cela. A jeste bili atrakcija? Jesam, da. I dolazili su u sobu da pitaju, kao u smislu, pa si ti ta, pa gde su bili, gle kako izgledaš, kao nemoguće je. I svi pitaju da li je prirodno to i ko će da pomaže, kako ćete da se snađite, pa kad odete kući to, ali dobro, jesam, onako bila sam malo privilegovana. Jedno pitanje za kraj, ali ne manje važno, mislim da je možda i važnije od nekih koje smo spomenuli, kako se ti osjećaš i da li se ti oporavljaš dobro? Pa ja verovatno sam i, zato što smo zajedno, pa i zaboravljam na to da sam ja pre nedelju dana bukvalno operisana. Dobro sam, imam bolove i to normalno, ali normalno je tek oporavak. Kao i sa drugim ženama, u odnosu na prvi put je dobro, da. Kako su braća prihvatila novu braću? Pa juče su bili igračke, iskreno, kad smo došli to je bilo da pipaju, da ih ljube, hoće da ih drže, da ih šetaju, ali smo pričali noćas dugo kako treba da se ponašaju, da ne bismo ponovo išli u bolnicu. I danas je bolje, bolje je, da.